I ona sad nas dođe u baštu i zove nas, ajde Ibajte, dođite, idemo, skuvala nam je, nije ona kuvala kafu, nego čaj. I dala nam šoljice i kolače, ali kaže ovako, a ona to je uvek tako kod nje bilo, prvo pročitala, Popadija je bila, sveštenikova žena, kaže, idem prvo da pročitam ovu molitvu koja na današnji dan ide, 29. jun. Ne, 27. I ona čita, a ja, znaš, ne mogu, zašto, sama sebe krivim sade. I onako, odjednom ja čujem, kaže, zatvori oči. Onako, nežno, ali onako, znaš, kaže, zatvori oči. To je molitva. Kad sam ja oči zatvorila, kao što si ti sad predavno, tako sam vidjela Isusa Hrista. Jo. Znaš kako, dete moje, od njegove velike slave i neopisatelnog jasa, kakav je bio. To je bio, ne da se belilo odelo, znaš, nego baš kao sunce kad jako sija. I ja, znaš, ne znam šta, nisam ništa progovorila, ali suze mi cure. Ja sam se uplašila, ali oči zatvorene, a njega vidim. Kad sam ja oči otvorila, ja ovako, a Popadija meni govori, kaže, šta si ti, šta je s tobom? Kaže, jesi ti imala neko viđenje? A ja ne mogu da progovorim. Nisam, znaš, kako da ti kažem, ja sam se stvarno i uplašila. I onda kažem, reku, a ja ne mogu da progovorim. Kaže, ko? Pa reku, Pan Ježiš. Ona meni kaže, sad se ispunilo Sveto pismo, gde je napisano, gde bi bilo dvoje ili troje, a razgovaraju o meni, ja sam tamo sa njima. I to je bio on. Kad sam ja to još čula, znaš šta, ja tako se još uvijek tresem kad to pričam. A jeste, nešto vam je kazao isto tako? Ne, ništa. Samo što mi je to rekao, zatvori oči. I to onako nežno, znaš kako. Zatvori oči. Jer on vam je to je molitva. Jer on vam je htio... Reci da ja vidim, znaš, jer ovim očima nisam mogla da ga vidim. Ove oči su grešne. Ja priznajem. A ja sam njega vidjela duhovnim očima. Da, jer on vam je htio pokazati da će biti da je on sa vama. Ne baš to, jer da. I znaš kako je umirala ćerka moja? Samo je pogledala u platel i nasmejala se. Sad ću ja umreti. Tako da znaš, to tebi mogu da kažem, ako umrem možeš da svedočiš kome god bilo, to možeš da kažeš svakome. Da sam ja Isusa Hrista vidjela, znaš kad ja ne mogu da kažem. Tako je bio divan. I jao.